Probaj da ga zabijate. Hajde, pravi se nismo. Ajde, preznojio sad. U što si ti pogodio? Jao, bre. A, bio pazno da će jedan odbio i vratiš u glavu. Gledaj, jes dobio boje, po crveno jadnik. Koliko je stisao, stari. Malo si imaš pravo na potrešati nas. Gdje, ti si meni pogodio? Ja što sam govorio. I ti vidim da meni pogodio, ovo neću ovdje. Možda ponovi. Možda ponovi. A, ne. Ja ne nećeš. Ovaj stjela. Ti me ne ide bo. A, sad svi na nulu opet. Ništa. Aj, bija me! Jebi ga. Kako si ti glup. Čavi. Ajde na goriš. Ideć. Aj, stvari. Druga. Aj, brečka, nešto, brečka.